Koji su ti drugi interesi u životu? Rano, nemam interese. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovdje vidjeti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ljudi, nervozan sam, znači evo ga. Imamo još neke sitnice da rešimo po BGL. Pričamo za novi žednik. U novom žedniku je Luka. Mislim da Mila nije, tako sam javio da Mila nije došla, put ima neke obaveze. Luka je u žedniku, nisam ga vidio jako dobro. Mislim da sam ga zadnji put vidio on kad sam mu dao switch. Ja idu prvi, onda odimamo. I Luka nema Instagram, nema nikakve socijalne mreže, nema pojma kako izgleda možda lik. Ono godinu dana kad je neko u tim godinama je velika promjena, možda smo izrasli brkove, ko zna, znači ono. Ja sam nerozim da vidim Luku i fali mi lik neviđenom. Tako idemo u ženik malo da blejimo tamo za vikend. Oca je varala, ona je gledala Sakijev story gde se vidio Luka. Ja neću da varam, možda se iznenadim. Sad mi reci kako, ne mi reći kako izgleda Luka. Sad mi reci kako si ti osjećaš, kako se osjeća da svijela story. Ne, spojovaćeš mi, nemoj mi reći. Kao da ga... Ne! Pogine, brate, zbog. Idemo. Jesi čula ovo? Spoznat ovo? Nisu. Malo ima dublji ono. Mi zavija usput. Pošteno, pao mrak dok smo mi došli. Danas je ekstremno mračna noć. Divim da li još ti ikoga ima u studiju. Žiko boj smrdi na znoj. Luka! Gdje si Luka? Ovo si porasto, vrat. Če, ja sam otvrdu telefon zaboravio, jer sam tamo napolje. Napolje zaboravio telefon. Čovječeš, malo što prerast guci, čovječ. Gle, vrat, je. Tebi će crći telefon, čovječ. Gdje si Luka, vrat, ovo si izrasto, čovječ. Ej, ovo si upoznao, hlad. On je Slenderman od Kerova. Toliko je weird Luka, vrat. Znači, isti je ovo. Skoro s drugačijim. Kako si čudan, brate. Ja popio ono 10 litra kao. Jeste počeo mijenjati glas? Ja, ajde da čujemo ono high note. Ne mijenjati se glas. Polis. Smrde ti noge, brate. Šta da uradimo, uživam, brate, šta da drugo hoćeš u mene? Znaš što samo uradiš? Samo uradiš ovo. Hlad! Šta radiš to? Kako ti nisam? Znači, ovo se daš već zadnjih sat vremena. Guilty dog! Prekini! Luka, ko je pobedio bici? Ja, Ali. On je pocijepao trener. Našao si njegovu slabu tačku. Viže da više ne grize. Aha, vidi, boji se krpe. Ili ne? Luka, beži, spasi svoj život, beži, Luka, beži. Okej. Ljudi, pre dve godine, gdje Luka ima 9 godina, sad je skoro 11, smo snimali klip kao portret u Luki. Bio je to kao neki intervju gdje sam njega pitao pitanje, on je odgovarao. Ne bi bilo zanimljivo pošto se Luka sad puno promijenio, kako će odgovoriti na ta pitanja. Ono. Meni će biti zanimljivo, a vjerujem da će vam biti zanimljivo. He's far away, boy. Počeli smo već. Kako se zoveš, te živiš? Ja sam Luka i zovem se Luka Kovačić. I živim u Beču, ali sada sam na raspustu. Kako je život u Beču? Pa smara. Stalno, zbog škole, jako je dosadno. Samo je dobro i jako je sivo. Šta misliš o školi? O školi najviše me nervira to što ponekad nemamo vremena za pauzu. Mi jedan sat učimo, dobijemo 5 minuta pauze. Okej, okay. Malo zabavnije od osnovne, realno. Ide mi mnogo bolje. Šta misliš o svemiru? Aha. Ja volim svemir. Cool je, izgleda cool, baš je lijepo. Sada me dosavila ona. Manje sam gledao klipa o tome i onda sam otišla. Šta još voliš osim svemira? Video igrice. Koji su ti drugi interesi u životu? Rano,
nemam interese. Jedan interes je Minecraft. I želim da nastavim život da bi mogao igrati Minecraft. Hlad, vrat. Sine zdoje, biš dole, biš dole, brš, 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 brš. Šta ti misliš koja je svrha života? Mimovi. Minecraft. Svrha života je zabava, imaš dosta vremena. Život nije kratak. Želim da budem astronaut. Ovo nije šala, ovo je stvarno, želim da budem astronaut. Pa nije bolje. Pa, realno, ne znam, ono. Sad kad me dosadilo da budem astronaut, mislim da želim da budem astronaut više, sad ne znam šta će biti. Samo sad nastavim život i onda ću posle to razmisliti o tome. Nešto najbitnije što ste naučili u životu, neku tvoju lekciju, baš tako nešto možda. Ako voliš nešto da radiš, a neko ne voli, možeš ti dalje biti drugari, ništa nije drugačije. A moraš i da vole to što ti voliš da radiš. Najbitnija lekcija u životu koju si naučio? Život mi je dosadan. Ojoj, koliko si bio inspirativan u prvom filmu, sada si propao, brate. Šta želiš da gaš budućem sebi? Molim te nastavlja da igraš Minecraft. I molim te popravi dosadan život da bude zanimljiv. Ovo zato mi ćeš ovdje. Pup stik! Uzve pup stik! Prekid problem. Hlad, stočan mali. Doko intervjua Hlad je iznao pup stik. Ovo je gosna reakcija na nerad. Luka pravi rave sa zombijima. Nije čuo što nemaš ništa zanimljivo u životu da radiš. Ne znaš gde je kuća, dođi spavaj konju, je. Spavam ko budalić, 20 minuta ležim i izaće jutro bukvalno. Kako sam ja živ, ja ne znam. Kako sam dobio 3 kg? Sad si iću njemu fale 3 kg, ako vas ubije. Jelena, ubije, brate, pobedila je. Nije. Ni, ko je sa... Ne! Brate, nisi dobro! Jedan kill mi fali! Ja sam... Ne! Jedan kill! Ja! Kako mi je pravo! Daj, osti da imamo skor, da imamo skor. Luka, ti si bio najgore, izvini. Aj, sad ću pobediti. Ja ću ti pomagati, važi. Ja ću ti s tim upujem. Ajde, dva na dva. Dario, možda si iđeš raskom. Ubacila sam Žiku u ovaj hladu kavez. Look at that cute boy. Pazi. Where are my chunky boys at? What the? Ti ste normalni, brate. Znači, ja sam izuz neke dve zmije, on je gore noge, brate. Jel nisi očekio da je Luka tu, a? Nisu ni malo. O, otpaj se točkovi. Oba? Da. Ne, da. Što je to bilo? Tokyo Drift. Luka sad ne može izađe. Lomit ću ovo. Luka, ne možeš da izađeš bukvalo. Ajde, ostimo. Ti voliš malo mesto, Luka, šta je fora? Ima i ovaj krevet od... Ajde. Uf, uf.